Veliki šef strogo kažnjava nepoštovanje pravila. Jedno od osnovnih je da svi takmičari elite moraju da prisustvuju emisijama. Kako tog pitanja novinara, nekoliko takmičara nije bilo za stolom, već su ispred Bele kuće pušili cigarete ili odlučili da imaju preče stvari, dobili su kazne. Maja Marinković, Marko Njušvić Janjuš, Lazar Čolizola, Anđela Šparovala bili su isto vreme u dvorištu na cigareti. Miljana Kulić je spavala u izolaciji dok je Stefani Grujić bila u dubokom snu u spavaćoj sobi. Zbog ovoga su svi oni udareni po džepu. Podsećamo kako više nije bio spreman da trpi pritisak Maje Marinković, Stanislav Krofak je bio surovo iskren i sasuo Marinkovićeve brutalnu istinu u lice. Naime, on joj priznao da eventualno sa njom može imati samo seksualni odnos, ali ništa ozbiljne od toga ne dolazi u obzir. Matora, ti kad si bila najgora za mene, nisi bila najgora. Nikad ne bih ustala da te kanalim, dodala je Maja. Sa strane sam ti govorila drugarski. Ja ti kažem, nemoj da se blamiraš, on sa tobom neće biti napolju, rekla je Matora. Ona je sa mnom, a voli plave oči i kači lemure. Šali se s kim hoće, ali sa mnom nema šale. Meni se tvoje ponašanje ne sviđa, dodao je Krofak. Neću više tako da se ponašam, rekla je Maja. Ja tebi ne vjerujem, ja sam imao dve opcije, da te od J da bude ovako, gde da se maknem, jer sam ja kod tebe došao. Ti nemaš pravo da pričaš neke stvari, pričao je Stanislav. Znači ti hoćeš samo seksualni odnos, e pa nećeš, dodala je Maja. Tak i Marinković priznao da nije zadovoljen Majinim ponašanjem prema Stanislavu Krofagu. To blamiranje joj nije potrebno, uopšte to ne podržava. Bila je priča da je on fin, a on pokušao da prevari celu naciju. Maja govori samo iskreno i prizna kad pogreši, njega ne uzimam za ozbiljno. Sve što je rekao, slagao je. Ja dočekam da se ovo završi, da joj kažem par reči, rekao je za Pinkeres.